Hoće li biti rata, a? Biće rata. Biće, ja? Vidi sad ovo. Vidi Mirza šta radi. Ajde, volan Amerikanac, igraj šta tapkač. Znava Rajića. Mater ti jebem. 12:10. Dođenja, prijatno, Mirza. A, čovjeka, Bog. Šta? Što zbacio loptu? Majde. Od vam. Od košarke ti je najbitnije disanje. Ma nemoj Moraš sad, ajde, moram. da uzmeš vazduh i izbačaj. Još jednom. Izbačaj. Dobro, dobro. Čuješ? Ajde se. Bog ti. Treba i šupak potkajlat malo. Ajde, sve ti znaš. Joj, šta rade ovi po Sarajevu? Majko presveta. Ubiše čovjeka na svadbi. Jebale te večernje novosti. Što ne čitaš Oslobođenje? Nekako su mi prevelike. Ko plahta. Ne mogu ih držati u rukama. Onda i prostri napod. Klekni i čitaj. Pa ono jesu, za molitvu su dobro. Ajde, čuti malo. Pi. I šta kažeš ti, neće biti rata, a? Biće rata. Živi. A kako ćemo se ovako pijani boriti? Odlično. Bićemo na brige. Ako bude dovoljno neke, možda se nećemo ni tući. Što bi se tukli? Dobro, nećemo se tući. Ajde, dobro. Hoću ti ja zato uzeti pare. Evo vidiš, imam ovdje ovih švapskih, imam ustaških, imam četničkih. Koje ćeš ti? Šta misliš? Četnički. Jes, četnički. Nek ti bude. Pričaj. 3. i 5. Nepar. Treći. Koliko ono bi 7 i 6, bogati? Pitaj učiteljicu. Ajde. Sad smo kvita. Šta bolan kvit? Kvita? Vidi sad ovo. Slobo. Viš ti čovjek? Kad je on mene dero, ja sam igrao do kraja. Pa uderi ti njega. Zdravo ljudi, ste se umorili? Eto. Ide naspijaj. Slobo, Zdravo, Nazime. Češ ti to navalio? odo ja do Hajri i zeta mi u Tuzlu, pa evo ti ključeva. Od čega ključe? Od kuće. Da mi obiđeš kuću ponekad. Daj, mlad. Znamo se tolike godine. Nazme, i cvijeće bi trebalo zalit. Šuti! Žao mi muškatli. Nemoj, bolan, Nazime, nezgodno je. Može se nešto desiti. Slobo, nema se šta desiti, obiđi onako usput. A šta si ti natrpao ovolike stvari? Ko da se seliš? Nije, nosim neke stvari, zetu u Tuzlu. Hajde onda, odo ja. Hajde. Sretno, Nazime! Ma nije, ljudi, ne selim se ja. Života mi. Da nam se vratiš jednom.